Umesto neuslovnog i neuglednog saobraćajnog poligona tik uz gradski stadion, grad Pirot u Prisjanskom naselju dobio novi saobraćajni poligon na ponos svih građana Pirota, sigurno jedan od najlepših u zemlji. Mislim da imamo jedan od najboljih poligona u Srbiji. Ovde je uloženo negde oko 72 miliona dinara, na kao što vidite skoro pa hektar zemljišta. Poligon je potpuno obeležen, žuta boja je za kategoriju A, bela boja je za B kategoriju i već se izvode neke radnje na obuci za B kategoriju, a ostale boje crvene i plava su, odnosno zelena koje su ovde boje, su za kategorije E i C. Dakle, sve kategorije vozača ovde mogu da uspešno završe obuku i da naravno posle toga polože, što nam je i cilj, dakle, osim automobila i vozači autobusa i kamiona. I ja mislim da je ovo zaista impresivno, kao što ste rekli, izgleda ovaj poligon. Predstavnici autoškole ističu da im novi poligon mnogo znači jer konačno imaju prave uslove za rad. Mnogo znači i za nas, za sve autoškole u Pirotu, a ujedno i za sve građane grada Pirota. Do sad su naši kandidati za neke veće kategorije išli u drugim gradovima da plažu, zato što nismo imali poligon za profesionalne kategorije, za C, C, E, D kategoriju, za F kategoriju, tako da su morali, bili su prinuđeni da idu po drugim gradovima da položu. Sada na ovom novom poligonu imamo sve kategorije, mogućnost da radimo sve kategorije, tako da ćemo vremenom da ubacujemo jednu po jednu kategoriju. Drugi razlog zašto je predsednik privremenog organa grada Pirota Vladan Vasić sa saradnicima danas obišao saobraćajni poligon je i promocija sadnje novog drveća. Sve sa ciljem da Pirot zasluži epitet zelenog grada. Prošle godine smo zasadili 1000 sadnica školovanih sadnica višegodišnjih, ove godine takođe 1000, skoro 1000, izdvojili smo 8 miliona dinara i da napomenem da smo još negde oko 9.500 malih sadnica bora zasadili ove godine. Dakle, iz godine u godinu Pirot ima bogatu sadnju sadnicama i bit ćemo zaista ono što i želimo, zeleni grad, ekološki grad. Pored divnog šetališta Keja biramo i druge lokacije. Svake godine sadimo veliki broj sadnica, bili je to nekad 700, 900, prošle godine 1300, a ove godine će biti 1600, ako smo dobro izračunali, 950 je investirala lokalna samouprava, 650 investirao komunalac, dakle mi, i mi vršili sadnju. Pričamo o drvorednim velikim sadnicama, ne o onome što vam je gradonačelnik rekao vezano za pošumljavanje, dakle 1600 novih stabala. Da li treba reći šta to znači, mislim, mogu samo da vam kažem da je to jedna impozantna cifra, da je to stvarno puno. Nije lako ni to isfinansirati, niti zasaditi, a još teže je posle te sadnice održavati u narednih nekoliko godina. Predsednik privremenog organa upravljanja Vladan Vasić i direktor komunalca Boban Tolić simbolično su zajedno zasadili jedno stablo javora. Radnici komunalca nastavljaju dalje dok se ne završi vetropojas oko poligona, naravno i na još mnogo lokacije u gradu i okolini. Za poslednjih 10 godina radnici ovog javnog preduzeća zasadili su više od 10.000 novih sadnica drveća. Umeđu vremenu je posečeno samo stotinak oštećenih stabala. To ih, kako istakao direktor Tolić, čini ponosnim, jer je sjajna stvar za ekologiju, za klimu i lepši izgled našeg grada.